Marko Đedović je noćas kao ponedeljni vođa imao zadatak da izabere svoje potrčke. On se poigrao sa zadrugarima i podigao je nekoliko učesnika za koje smatra da imaju neke neraščišćene račune. On je primetio da između Bojane Pavlović i Anite Stanojlović postoji nešto više od prijateljstva, pa je odlučio da njih dve pošalje u izolaciju. S obzirom na to da je Marko najbolji drug Jovani Tomić Matoraj, niko nije očekivao da će zadati ovakav udarac. Svi za crnim stolom su posmatrali Jovaninu reakciju, a Matora je istakla da je Anita ne voli i da je ne bi ni začudilo da za dve nedelje uđe sa nekim u vezu. Neka ustanu Anita i Zola, Bebica i Miljana, neka se pridruži i Teodora. Mogu da sednu Miljana i Zola, moji ovonedeljni potrčci će biti Bojana i Anita, rekao je Đedović te objasnio. Zato što je Bojana rekla da je Anita na početku muvala i startovala, Anita je negirala tu istinu. Bojana je posle prećutala tu istinu i Anita je vrlo lako oprostila tu istinu. Bojana je posle iznala stav da nije strašno to što se ljudi varaju, a govori da ima devojku, tako da eto, nije strašno, dodao je Đedović. Idem da spavam tamo i to je to, ne zanima me, rekla je Anita. Iskreno nisam očekivala, iznala sam da me Anita ne zanima u tom smislu, kao i sa Anđelom, rekla je Bojana. Mislim da između njih dve ne postoji ta loša energija, mislim da je to Anita prenapumpala, da ja ne bih pomislila da je tako prema Bojani. Ako treba da verujem da li je bilo muvanja, ja Aniti ne verujem ništa, zato verujem Bojani. S bilo kim da je stavio Marko Anitu, ona bi namerno terala to, a da je bila za dve nedelje, ušla bi bez problema u vezu, jer me očigledno ne voli, istakla je Matora.